dekija, samo gledo koji drugo što ti rekao je, uzmi sve što ti život pruža, volim ove sa titulome, da si zemljače, dobro reče, pa dođi na punjene paprike, koji ti rekao, zašto ti rekao je, kako razgovara sa protivnikom je, pa moram da mu kažem je, pa moram da mu kažem zemljače, koji ti rekao je, good game sir, good game je, moram da mu kažem zemljače, da ćeš i tako dalje, koji ti rekao, zašto ti rekao je, joj, hoćeš u zmaja možda je, joj, prijatelj, ćeš u zmaja, dođeš, koji ti rekao je, koji tako da mislim da treba ankete da se napravi turim fonovima, neki gledaj komentariš da vidimo koji bi ljudi bilo dogovoreno, eti. Neki ti frizura nulu, na nulu, znači, koji čips je, eti. Pričaj malo taj čips je, eti. Čekaj, prije, pa cirko deo, eti. Pa eto, radim za preuzeće, eti. Izvini, imam pravo da mu kažem, ko kaže, zašto kaže, kako kaže, pričaj malo tome, eti. Kako si ga lepo, na tenane, pa dobro, jednu ja da dobijem prijatelju, eti. Izvini, prijatelju, jednu ja partiju da dobijem, eti. Jednu, imam pravo jednu partiju da dobijem, eti. Dođi mi vele majstore, zako to mislim slijed. Svi misli jedan god igra, niko koji drža što je, pite, na ovdje, da te razvučem kao harmoniku. Priči malo modi, et. Pa nisu modi, et. Neki je to nađe na mašinicam ili brijačem, et. Mašinicam je. Kao su sa patenane, priči, ooo, vidi, ooo, vidi ovo. Pojedem ovdje, prijatelji, bit ćeš ovdje slab, koliko se ja razumem, ili tu imaš kakače četiri, et. Ovo ću da te demontiram, ovo će da bude lepo, jaj paja, čekaj prijatelj, ovde pakuj se, samo ću to da ti kažem, kad odigram F5 pakuj se, dobro, mala maca, ko je to rekao, zašto to rekao, prijatelju, ne znam da sam ti pričao, udarim bananu jednu s F5 i baciš tu kantu sve, good game, ovako, ko je to rekao, zašto to rekao, jer frizura je rađena kosilicom ili trimerom, molim, što kažeš ti prijatelj? Šta ti kažeš kad stanem ovde, šta ti kažeš, pričaj mi za novine. Ču ti mali žedan, ja pa imam strašnu ideju. Kakav globus, pričaj malo o tom globusu, kakav globus. Odakle ti daš da globus i da vozim autobus, ko je to rekao, zašto ti rekao je. Mačketi na nagano more, kakva mačka sada, pričaj malo o toj mački. Velemajstore, pakuj se! Ju šta kažeš, ma šta kažeš ti velemajstore. Čekaj da ti svirne Mirka ovde jednog, joj bit će Slavko. Ma šta kažeš, E6. Vidi E6, E6 malo da vidim kako dišeš prijatelju, eti. Treba mi za novine da vidim kako dišeš prijatelju. Treba mi za novine, bre! Dođi na punjene paprike komada 10, brat. Kako je lepa, brat. Čekaj, stani da namestim tašno, eti. Deki, oplati kosa, eti. Pa ne pitaj ništa, eti. Majstor, zemljače. Majstor, prijatelju. Tu visiš mat ovde, eti. Doktore... Ajde, reci šta mi je, doktore. Čekaj, stani bre, polako, brati, da se u vazduh bre. Odigraj G6, da bodem dama E5, sine, da zazvoni zemljače, da zazvoni brati. Ne pitajte ništa, da li ih je više, čekaj, stani polako. Čekaj da namestim kraljnu. Lepa bre, čekaj, stani. Prijatelju, ti tako misliš da sam ja tek tako postao doktor, ajde, na lepotu je. Čekaj, stani, fen, češe, pa pilotne. Čekaj, god game, dovatim zemljače, puca zemljače, nema tu, paja, nemaju ono, šta nemaju, molim zemljače, lep ti lovac je, oni mali škir zemljače, ne pljeskaj DNA, molim šta ti kažeš, samo češ, i dama je pet. Ne udaraj mikrofon. No boli me uvoz za sve. Ja imam svoje sve. Ne. A i to, pa gotovo. Gotovo, znači, gotovo. Doktore. Ajde, reci šta mi je doktore, bre. Ko je doktor, bre? Čekaj, stani, prijatelj. Samo malo, izvinjam. Good game, sir.